Tato. Nasa yun yung tungi sa mama. Yung tono. Bordin,
İmalarda radyobunu klinik koitvaku drukodet. Uzmeš ovo, ako da ako završim, zašto mi tekao biso, on bi možda doktorske išao studije, jel, ako sam invalid, ako ne sam invalid, ako potem da se oboravim i habilitujem, onda bi, nešto tako radi prije to pa se kutim tako radi. Kodetivski nauka, smerova i kako je računarstvo. Računarstvo? Da. Ja sam mislila da je Hina neke vezano za film i medij. Ja! Pa neću, da bi za medija, možda ću i to, ako još nije ovaj, nisam se da raspitao, tađe da bude u kojoj smjena kode Kina imaju. Da sad sam čuo da ima taj fundaciju, te mi je ovako najprokorljiviji meni. Pa ću u to da uviš, ako ne bude neki bolji smjer, ako je sve nešto bolje, možda ću i meni uviš. Da sam nešto mila umenjena i ne jasno filmove. Ja sam i ja ubiđen da će da je na film, ali ovaj... Na vrnostu koliko sam čuo to, kod etnički naukom, kad sam čuo to nema. Ima nešto vezano za medije. To sam ja gledala pre, baš mišljala, znači hitno... Dobro, moram se ispitati, nisam obučen od to, moram se ispitati ovaj. Ba, ako je imao što da ne, medije, ili bolje ovaj, većim to ide, medije. Da, ali pravimo filmove, ti ume, ono mi nije snimao da napišem. Da. Ej, kako ti ne vidila od tobom nikom? Ne, ja sam imala sreće. Zato što, u stvari, ja sam upisala sreće, upisali su me u neku školu, moja ulica pripada toj osobne školi. I ono što se ja sjećam je da niko nije htio da se igra sa mnom. I niko me ništa nije razumeo. I onda su me ispisali, bilo je tu neki problema sa direktorom, bla bla. I onda su me ispisali u drugu školu.
nju, to je, ali nikad nije bilo problema. U čemu sam bila fenomenalna, to sam htjela da kažem, mislim da mnogo znači od učiteljice. Ako pričamo o inkluzivnom obrazovanju, pošto sam ja sam rekla u nedumne školi i osnovne sredine. Ja sam završila to učiteljice. Pa napak, znam, da. Ali to sam htjela kažem da čak i neće, ali imaju invaliditet, no ne sviši ahmije se, ali ima sreće invaliditete, da. Ali, na primjer, ako govorimo neće sa uređenim invaliditetom, ja, oni ne znam, to su velike žrtve, u smislu roditelja. Ne, ne, o, mora, ti se neko da se teme nosim, to si se ne zgodim. Prosto, to što si neko, nemamo mi, mi imamo AOE inkluzivno obrazovanje, ali još uvijek ima stepenice i onda na kraju se svede na to da roditelji moraju da nose mete one dole. Ali na to sam htjela kažem da recimo ja sam baš dobro bila prihvaćena. Nikad se nisam osjećala kao nešto kao drugačije ili. I mislim da moj drugar, moja generacija, ima jako dobar odnos prema invalidnosti. Zato što su imali mene. Znaš, naučili sam prema meni naše odnose. Znaš, i oni sad imaju normalan odnos prema svim osobama s invaliditetom. Znači, ubeđena sam da nikad neće se nesiti na diskriminisku osobu s invaliditetom i nešto tako. A srednju školu sam upisala ekonomsku, zato što je to jedina škola, posle koje ja imam diplomu, a ne mogu ne raditi. Pošto meni moj tata rekao, ti se sama s ovom, ja tebe ne mogu da... Ne mogu da spadam na fakultet, ja tebe ne mogu da izgledala na fakultet. Ja sam koji radila. Ovaj. Pa sam ono kao posle, ali sam pravila 7 godina pauzu. Ja sam morala da radim i da stvorim neke uslove, ja se sama izgledala na fakultet. Pa sam završila sebe odinu i sad sam na masteru. Pa jednim ispitom koji nikako ne dam. Ali dobro. Ali ovaj, ali mola nuke sa doktorske studije. To mi je ono ne očije. Ma, sam dođen, to je bit, da sam jedna problema sa dođom u školu. Nisu ništa nisu prihvatali jedno vreme, pa sam ne prihvatili bo sve. Neću, reagujem na različno. Ali, na kraju, malo to hajiti od nas, jer ja znam, dosta na fakultet, ja sam uvek hladnjala od svih. Nisam njih ispričala, meni kao bilo, ja ovdje će me ništa razumeti, a ne volim tu situaciju, a ja neko nešto pitam, on mi kaže na na. A šta mi kaže na na, a ti ti e na. Ja povlačila, a posle sam da, i onda naravno da niko neće na sredinu da samo opasni ovaj. Ne, a što htjela kažem, da, vezano za obrazovanje. Znate da ona nakon je Arita? Da. Ona mala, da, ona je odustala sa neke škole, da. A, da. Zato što u Novom Sadu nema pristupa, nema, njoj je jako problem, ne njoj, pa je problem od mjesto. Što nemaš pristupa sve škole, i onda eventualno što škole urade, obezbede jedan azine za policijski komisar. A onda recimo nema personalnog asistenta, jer mi nemamo još jedan personalnog asistenta. Da, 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 kad sam odpisivao srednju školu, kad sam bio već u komisiju, baš sam tražio, nigde u Novom Sadu, nisam našao pristupa, ima malo pristupa, ali ne može, nema dovoljno pristupa. Ako ulazi pristupa, nisu to nešto to, ima stepeni to ono. I ako to čuli se brigati, ovo neke ulazi, nešto sve. Nije mogu i oni uopće sam da se kreći po to skoro da. A sad u ovoj što je izrušao srednju, u njoj sve je bilo buditi bačno, učenici su buditi vrše kriptovi svezine, na literante, sve može. Sam je odrać kriti, ja sam samo sam se kako mislim.
Pošto mi nije treba niko. Da vam dume samo odnijedu i dolaze škole i ja idem dalje sam. I vozi kad imam kuća, nima remontina. Oni dođe ovdje u ulaz, ja ću ulaz. Još jednom klapa.